Isto tako mi se čini da je štab dobro, pravovremeno i rekao bih efikasno do sada funkcionisao i očekujem da će to biti i u narednom periodu. Uz prosto jednu sugestiju, a to je da se bude u kontinuiranom kontaktu sa stanovništvom kojima će se prenositi informacije i instrukcije, jer u slučajevima prirodnih katastrofa počinju da se šire raznorazne glasine i ako nemate tačnu informaciju koja dolazi sa datoga mesta koje je zaduženo, onda se stvara jedna loša atmosfera. Za sada ja se pridružujem čestitki Kraljevčanima što nisu u tim situacijama ušli u neke stvari koji bi se kasnije stideli, a nadam se da ćemo svi pokazati solidarnost.